Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo skupove. Tekstualni zadatak. Od 160 učenika jedne škole, njih 75 imaju olovku, njih 87 knjigu, a 93 učenika ima svesku. 25 učenika ima i olovku i knjigu, 30 učenika ima olovku i svesku, a 47 učenika knjigu i svesku. Svaki učenik ima bar jednu stvar od ponuđenih. Koliko učenika ima samo olovku? Dakle, s obzirom da je broj učenika 160, dakle, to je u stvari unija ova tri skupa koje su nabrojane, dakle, olovka, knjiga, sveska, pa ćemo imati da je broj, dakle, ovo N označava broj elemenata, skupa olovka, unija, sveska, unija, knjiga, jednako 160. Zatim kaže njih 75 imaju olovku, dakle N skupa O, broj elemenata skupa O je 75. 87 knjigu, N knjigu je 87. I imamo svesku, N od S je jednako 93. Dobro, ono što je dalje dato u zadatku jeste da 25 učenika ima i olovku i knjigu, dakle to je presek ova dva skupa, pa pišemo da je N broj elemenata skupa olovka presek knjiga jednako 25. Zatim 30 učenika ima olovku i svesku, dakle N olovka presek sveska je 30. I imamo 47 učenika knjigu i svesku. Dakle, knjiga presek sveska je 47. Svaki učenik ima bar jednu stvar, koliko učenika ima samo olovku. Dakle, s obzirom da imamo tri skupa, imat ćemo dakle, tri ova kruga za Venov dijagram. I obeležimo dakle, ovo sa recimo K, ovo sa O i ovo sa S. Kada rešavamo tekstualne zadatke, uvek krećemo, dakle da bi mogli uopšte da rešimo, krećemo od ovog preseka svih skupova. Ovde imamo tri, pa je to presek ova tri skupa i to je dakle ovaj deo ovde. On nama uopšte nije dat, pa ćemo mi pisati da je N broj elemenata skupa, dakle ovo je O presek K presek S. Obeležit ću dakle taj broj elemenata sa X. I ovde stavimo, dakle, x. Sad kad smo to uradili, dakle, bukvalno se širimo ka spolja, pa gledamo ove preseke. Imamo da je O preseka 25. Dakle, OK, to će biti ovaj presek ovde. Dakle, sve zajedno, ovo što sam crveno obeležila, ima 25 elemenata. Pošto smo ovde dole obeležili sa x, ovaj deo ovde bez x-a, pošto imamo ukupno 25 elemenata, a dole je x, dakle tu će biti 25 minus x. Isto to radimo i za ostale preseke. Imamo da je O presek S, dakle to je ovo i ovo. Dakle, ovde je x, pošto je ukupan broj ovog preseka 30, dakle, ovde gde sam zeleno obeležila će biti 30 minus x. I ostaje mi k presek s, pošto je ovde x, dakle, u ovom delu, s obzirom da je k presek s 47, ovde će biti 47 minus x. I, dakle, to smo sada rešili. Sad dakle idemo dalje ka spolja, gledamo dakle gde imamo samo K, samo O i samo S bez ovih preseka. I tu ćemo morati malo sada da računamo. Kada pogledamo skup recimo O, ovdje imamo 75 elemenata. Dakle, to je ukupan broj elemenata za ceo ovaj krug O, dakle za ceo skup. E sad, s obzirom da mi imamo ovdje ove delove da imamo preseke već popunjene, dakle ovaj deo koji ostaje samo O bez preseka ili bez K i S, pa to mogu zapisati kao broj elemenata, dakle skup
O različito od ka unija S. Recimo, može se to tako zapisati. Dakle, to je skup O, ali bez ovih delova gde imamo i knjigu i gde imamo i svesku, odnosno bez tih preseka. Odnosno, to je broj elemenata gde imamo samo olovku. I to će biti jednako, pošto ukupno imaju olovku 75, što je ceo skup. Dakle, od toga ćemo oduzeti ove preseke, u zagradi ćemo to naravno zapisati, 25 minus x plus x i plus 30 minus x. Dakle, ovo ovde bi bilo samo o i njega dobijamo kad od ukupnog o, što je 75, oduzmemo dakle ove delove gde imamo i knjigu i svesku. I kada ovo izračunamo, 75 minus 25 plus 30 je 55, minus x plus x je 0, ostaje minus x. I sad 75 minus 55 je 20 i minus minus x je plus x. Što znači da je ovde 20 plus x. Idemo sada na, recimo, skup S, dakle broj. Samo sveska bez knjiga, unija, olovka. Ukupno svesku imaju 93 učenika, pa ćemo 93 oduzeti. Sad imamo ovde 47 minus x plus x i plus 30 minus x. Dakle, posmatrate skup S i dakle oduzmemo ove preseke. I to će biti jednako 93 minus, otvorimo zagradu, 47 i 30 je 77, minus x plus x i ovdje ostaje minus x, da je jednako 13 minus 7 je 6, 8 minus 7 je 1, a minus minus x je plus x, pa je ovdje 16 plus x. I imamo n, sad imamo knjiga bez, dakle, o unija S. Tu ćemo imati, dakle, 87 je broj, minus, dakle, oduzimamo ove preseke, 47 minus x plus x i plus 25 minus x. 87 minus, otvorimo zagradu, 7 i 5, 12, 4, 2, 6, 72, ovo se pokrati, ostaje minus x. 7 minus 2 je 5, 8 minus 7 je 1, minus minus x je plus x, pa ovdje imamo 15 plus x. I evo to smo dobili. I sad možemo lako da nađemo koliko je x, s obzirom da imamo da je ukupan broj elemenata 160. Kad mi sve ovo saberemo, mi ćemo dobiti, dakle, ukupno 160. Pa imamo da je 15 plus x plus 20 plus x plus 16 plus x plus, ajmo sad, 25 minus x plus 30 minus x plus 47 minus x i plus ovo samo x jednako 160. Dakle, bukvalno sve ovo saberemo i jednako je ukupnom broju elemenata, a to je 160. Imamo plus x, minus x, plus x, minus x, plus x, minus x, ostaje samo jedno x. I da vidimo sada, imamo 15 plus 25, ajde tako je lakše, to je 40 i 20, to je 60 i 30, to je ajmo, plus 90, ajmo ovako postupno. Pa imamo plus 6 i 7 je 13, 1 i 4 i 5 i 1 6, da je jednako 160. Pa imamo x plus, ovo je 3, 9 i 6 je 15, da je jednako 160 i odavde sledi da je x jednako 160 minus 153, sledi da je x jednako 7. Nama se u zadatku traži da odredimo koliko učenika ima samo olovku, a to je u stvari ovaj skup ovde,
Dakle, to je u stvari olovka, ali bez ovih učenika koji pored olovke imaju i knjigu i koji pored olovke imaju svesku. Dakle, to je u stvari samo 20 plus x, pa ćemo to dobiti kad na 20 dodajemo 7 i to će biti 27. Dakle, to je broj elemenata skupa olovka, razlika, K unija S. I imamo, dakle, 27 učenika koji imaju samo olovku. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!